Meni je pravo zadovoljstvo kad mogu da vam predstavim pre svega jednog mladog čoveka kome nije teško da ustane rano. Svi ga poznajete, uspešan je u školi i, ako mogu da kažem, u poslu koji radi, u takmičenju. A govorimo o Iliji Serafimoviću. Ilija, želim ti dobar dan. On je, kako smo rekli, veza matematike i šaha, ako sam ja dobro razumela, a uspesi ekipni, kako si mi ti rekao, prvi u Evropi i drugi na svetu. Ja sam morala ovako da te predstavim, mada ćemo mi praktično sada početi priču od naučnog četvrtka koji se organizuje u Domu omladine, ali evo da pojasnimo prvo gledalcima, pa šta je to rešavanje tih matematičkih problema u šahu? Da, odnosno, dobro, ja konkretno se bavim rešavanjem šahovskih problema. Mm-hmm. To je, znači, ta takmičenja izgleda tako što, eto, svako dobije papir sa problemima i određeno vreme za koje te probleme treba da reši. I u suštini onda se takmičari rangiraju tako što ko je uradio najviše, ko je osvojio najviše poena, odnosno rešio najviše problema, bit će najbolje plasiran i tako dalje. U slučaju da neko ima isti broj poena, odlučit će onaj koji je za manje vremena osvojio taj broj poena. To je što se tiče takmičenja u rešavanju šahovskih problema. A što se tiče tog mog predavanja, u okviru naučnog četvrtka... Ti si tako to skromno sad ispričao, kao da je to nešto uobičajeno, kao da je to nešto što svi rade. Ali dobro, tebi je to pristupačno. Ti si u Centru za talente. Tako je, da. Idem na sekciju za matematiku već drugu godinu za redom. I recimo, pisao sam i naučni rad upravo prošle godine na temu matematički zadaci na šahovskoj tabli, a sutra će imati predavanje pod imenom matematika i šah, tako da bit će tu neke veze između matematike i šaha. A kako planiraš, obzirom da ćeš ti biti predavač, a da treba da dođu negdje, recimo, pretpostavljam tvoja generacija ili ne mora tvoja generacija, ko želi da sluša i da shvati šta je to, imaš li malo tremu ili ćeš to nekako jednostavno da im objasniš? Pa nema, mislim, spremio sam to već cijelo predavanje, znam o čemu ću pričati, mislim, to i sa materiji. A što se tiče toga ko će dolaziti, mislim, to organizuje Dom omladine i Danijela Poljak, ona je glavna idejni tvorac naučnog četvrtka. Ali nije to sad ograničeno na neko moje godište, mislim. Znači, može ko želi. Da, to je otvoreno u Domu omladine u malom klubu. Sutra od 8.15 uveče. Nije, mislim, jesna naučni četvrtak, ali sutra... Nema veze. Da, zato što danas je državni praznik, pa onda nije red danas da bude. Ali, mislim, nije ograničeno, kažem, na nijedno godište, zato što mislim da ta deca koja tu drže predavanja, se jednostavno razumeju tu materiju koju istražuju i to o čemu predaju. I onda mislim da su njihova znanja dovoljna da to bude interesantno bilo kom i da taj način izlaganja je dovoljno dobro za bilo koga. Znači, kad se razvila pre svega ljubav prema matematici, pa tek onda prema šahu i rešavanju šahovskih problema? Da, pa dobro, prema matematici negdje u drugom razredu, jer tad počinju takmičenje iz matematike, pa ono čim sam negdje imao pristup matematici, a da mi se svidjela. A prema šahu, znači prvo obično šahu sam počeo sa... Pa kad si naučio uopšte da igraš šah? Pa letnji raspust pred polazak u osnovnu školu. Eto, ko te naučio? Pa tata. Mislim, imali smo onako tablu u stanu. Ja sam onako vidio šah i nisam ni znao šta je to. Rekao, tati, ajde da igramo da vidim šta je ovo. Pa smo tako počeli da igramo i tako je nastalo. Nastavilo se, a sa 9 godina me jedan tatin kolega iz škole odveo na jedno takmičenje na rešavanju. Ja sam tom prvom takmičenju imao 0 poena. Vidiš? Ali moj mentor Marin Kovačević je tada primetio da ja dobro razmišljam i tako dalje i pozvao me na njegovu sekciju i onda se to dalje razvilo. Znači, nisi posustao sa tim kad je bilo tako, što je negdje jako dobro. Kako ti jednostavno, kažeš ekipno, ajde pomenemo prvo to evropsko takmičenje gde ste bili prvi. Gde ste to bili, da nam opišeš kako je to nekako izgledalo i ko je još u toj tvojoj ekipi? Da, dakle, prošle godine u maju smo bili na evropskom prvenstvu u Rigi. I znači, to takmičenje, kažem, rešava svako sa sebe, kao što sam već i rekao. Pritom, na evropskom prvenstvu su 4 člana ekipe. Konkretno sa mnom su bili tada velemajstor Marin Kovačević, Bojan Vučković i fidemajstor Srećko Radović. I znači, izgleda tako što imamo, dakle, 4 člana ekipe. I rešava se 6 rundi. Znači, u svakoj tih 6 rundi je po jedna vrsta problema. Matu 2 poteza, matu 3 poteza, studije, pomoćni matovi, matovi više poteza i samo matovi. I, dakle, za pojedinačni plasman se računa, kao što sam već rekao, svako rešava za sebe i ko sve najviše poena, tako se svi rangiraju. A što se tiče ekipnog, znači, od nas 4, u svakoj od tih rundi za ekipu ulaze 3 bolje rezultata. Znači, najgori rezultat se odstrani i od ova 3 se saberu, pa se tako rangiraju ekipe. Je li ti kad odeš tamo očekuješ da će ta vaša ekipa da postigne, jer je to prosto nepredvidivo? Pa mislim, može da bude nepredvidivo zato što
tri su člana i ako iz neko, možda od neke ekipe koje, sa kojoj nije očekivano dobro prođe, neko bude inspirisan. A da li to znači, ako sam ja dobro shvatila, i način na koji će se taj problem rešiti ili je samo dovoljno rešiti taj problem? Pa u suštini to dođe isto. Znači mi treba da nađemo recimo iz date pozicije, ne znam, matu tri poteza. To je jedinstven način da se matira i mi treba da ispišemo kako to beli matira crno. Da. I to, ovaj, tebi to tako jednostavno. Pa dobro, nije uvek jednostavno. Ali... nije uvek. Ovaj, tako da, kako izgleda kad se uputiš u taj svet, pa da kažem i odraslih, i kad si išao u to inostranstvo, ovaj, rekao si mi da, ako se ne varam, Arapski Emirati, je li tako? Da, u novembru smo bili u Emiratima. Evo, ti ćeš to da ispričaš da je to drugi svet, počeo od klime pa nadalje. Da, znači bili smo u novembru u Emiratima, to je bilo svetsko prvenstvo. I mislim, eto sad ako pričamo o samim Emiratima, stvarno je drugačije. Znači, eto prvo što je kod nas tad bilo, ne znam, 2-3 stepena, tamo je bilo 35. Kako si se tu prilagodio? Mi svi želimo i čeznamo kao ja, sad da idemo negdje gdje je lepo, toplo. Ti je trebalo malo vremena? Pa jeste, pogotovo što je baš ekstremno vruće bilo. Aha. I što tamo jako rijetko ima u stvari i kiše i onda, bez obzira što jako, jednostavno je i sparno i toplo i mnogo, baš je neprijetno. Ne prije baš tako. Da, još pogotovo što oni jako klimatizuju sve zatvorene prostore. Kad izađeš? Da, i onda ne znam, ono treba je 20 stepeni i izađe na 35. To je baš bilo neko problem. Nije bilo zgodno, jel? Ne. A šta ti se tamo najviše dopalo? Šta te očaralo? Mislim, doći ćemo i do takmičenja, ali ovako kad si ugledao taj drugi pa, svet. Pa dobro, stvarno tamo su građevine i zgrade impresivne. Mislim, to baš je teško opisati. Mislim, mora se vidi. Ono, znači, ja sam bio u takmičenju, samo je bilo u Fudžajri, to je jedan od sedam Emirata tamo. I mislim, on nije, da kažemo, ni popularan, ni bogat koliko Dubai ili Abu Dhabi, ali čak i tamo su zgrade ono nenormalno velike, hoteli, a bili smo i u Dubaju jedan dan, to tek, mislim. To je tek ludilo. Rekao si mi da tamo niko ne ide pešica uglavnom. Pa ne, mislim, Arapi, oni koji tamo žive, svi idu kolima, peške. Ne postoji klupa? Ne. Da se malo odmoriš, predahneš. Ne, pa kome treba kad niko ne ide. Na šta će, pa da svi se voze. E sad u tom očaravajućem svetu ili drugačijem od našega, jer uvek je ono novo što se vidi zanimljivo, bez obzira da li je bolje ili je gore, kako izgledalo pre svega na tom samom takmičenju gde ste vi bili drugi? Da, pa pre svega to takmičenje je bilo do sada najmasovnije, s najvećim brojem takmičara i pojedinačna ekipa. I najbolji su uslovi realno bili za rešavanje. Mislim, to je bila ogromna sala. Baš, mislim, i hotel bio jako lep. Baš su se potrudili zaista. Iako Emirati sami nemaju baš neke, nemaju uopšte vrhunske rešavače ni takmičare, ali želeli su da organizuju i tu su se stvarno potrudili. Mi smo eto, kao ekipa završili na drugom mestu iza Poljske, što je baš stvarno odličan uspeh. Tad smo, u ekipi smo bili, znači ja, velemajstri Marijan Kovačević i Bojan Vučković. Ja sam konkretno i pojedinačno, baš zadovoljno kako sam prošao, bio sam sedmi pojedinačno i osvojio sam titulu intermajstora. Šta to znači? Pa to znači titule u rešavanju šahovskih problema su iste kao u šaku. Znači FIDE majstor, intermajstor i velemajstor. Ja sam sad intermajstor, znači još ostalo da postane velemajstor. Pa da, pa to si ti si već velemajstor, vidim ja tebe. Kaži mi, znači se uplašiš nekad kad, mislim uplašiš, ali evo, rekao si da ti je bilo značajno što tu gde se to održavalo je bio adekvatan prostor, ako mogu da kažem. Znači, savi maksimum koji je vama negde potreban, koncentracija, ne znam, eto, u Emiratima i klima i sve to što vama negde tišina na kraju kraja. Ne znam kako to uopšte izgleda. Da, pa mislim, jeste, sve to što sve to treba, jel? Pa treba, mislim, bilo bi baš glupo sad da mi rešavamo, ne znam, neko se dere pored. Da, tako znači nešto, to je nedopustivo. Pa da, pa da. Ili bi ono kad vidiš ovaj taj papirić što mi kažeš da dobiješ, da trebaš da ga rešiš, da li kad čim pogledaš sad šta tamo piše, misliš da imaš rešenje ili ti treba malo? Pa, to zavisi stvarno. Mislim, sad ok, ja kad se pripremam, ja rešavam različite vrste problema i teme različite. Mislim, može kad se tek baci oko na problem da se vidi ako baš figure nešto karakteristično stoje, a da sam ja recimo rešavao sličan problem nekad, mogu brzo da primetim. Ali ima problema gdje treba da se onda zarobim po pola sata pa da vidimo da li, ima, da li će da rešim ili ne. A sad će gledajci da se pitaju pa zašto nije šah? Mislim, kad ti je to toliko zanimljivo, kad jednostavno ti to ide. Kako nisi sad... Da. Pa u suštini, šta se meni više svidilo kod planinskog šaha, inače planinski šah on ima dve grane, komponovanje i rešavanje. A pogotovo kod komponovanja, recimo to još da dodam da na samom takmičenju u Emiratima. Znači, već 6 godina za vrijeme se organizuje
juniorsko svetsko prvenstvo u kompanju šakovskih problema. Ja sam tamo šesti put za redom bio juniorski prvak sveta. Ono što je kod polonskog šaha meni draže je što je mnogo veći prostor za kreativnost, jer u šahu, pogotovo kod ovog vrhunskog nivoa velemajstora, moguće je da se pripreme otvaranje unapred, da svet sve zna unapred. I sad jednostavno igraće se po nekim automatizmima i neće biti... Nekad jednostavno nema prostora za kreativnost. Nema te čari, u stvari, koja tebe da. A recimo u komponovanju tu ja mogu da smislim šta god želim da iskomponujem problem koji niko nikad nije napravio i tako dalje. To mi je ono što mi se najpreviše svidelo. Ja sad moram da pitam, pošto si mi rekao da si završna godina gimnazije, šta je ovaj, koji je taj fakultet, šta je to što ćeš ti biti u životu? Pa da, mislim, planiram da upišem matematički fakultet, smjer računarstva i matematika i da nastavim da se bavim pa ili u IT sektoru da ostanem ili nešto vezano za matematiku. Mislim, jel tvoje porodici vole matematiku, ali si ipak to od nekog nasledio? Pa mislim, znaju moji roditelji onako da se nalaze s matematikom. Nije sada snalaze se? Pa da, mislim, znaju dosta dobro. Onako. Da, da, sad nije lako ni u osnovnoj školi više ovaj, ko ne voli matematiku kad treba malo to da rešava. Evo, ovaj, malo smo se našalili. Kako gleda generacija tvoja ko nije, recimo, u Centru za talente? Jer tamo ipak su deca ili ovaj, osobe koje vole iste stvari. Bez obzira, u Centru za talente nisu samo matematičari, je li tako? To da, da, su razne grane. Ovaj, kako te razumeju? Pa dobro, mislim, ajde konkretno, ja sam na IT smeru u gimnaziji, pa a su to sad, uglavnom najbolje deca, da kažemo, iz generacije, pa onda naravno se razumemo, ali mislim i oni koji ne idu, svima je to logično. Svima je to okej. Okay. Pa da, nekog interesuje nešto drugo. Pa a kako je ovaj svet u kompjutera, s obzirom da ćeš biti IT? Da će to biti tvoj budući poziv? Pa da, u suštini ja sam se predelio za IT smer zato što inače ja u osnovnoj školi nešto nisam imao neke... Mogućnosti, jel? Pa ne mogućnosti, nego jednostavno nisam imao nekog interesovanja prevelikog prema tome, ali pošto je to neka budućnost i sve da. Tu oko nas, jednostavno sam osetio da bih... Koliko provodiš vremena za kompjuter? Dnevno, pa sad zavisi, ali stvarno zavisi. Mislim, možda 2-3 sata dnevno. Zavisi, ako nešto radim, onda možda bolje više, ako nemam kucam neki kod ili nešto, ako ne, onda možda bude dosta manje. Mislim, to baš zavisi. A kaže mi, sad ti planovi ovaj što se tiče rešavanja ovih šahovskih problema, kada će biti sad neko naredno takmičenje? Da, pa znači prvo sljedeće onako zbiljnije takmičenje je 29. i 30. aprila, kada Dobre. Će biti otvoreno prvenstvo Srbije. Ovaj, tu naravno mogu da se takmiče i rešavači van Srbije i očekuje se da će biti dosta jaka konkurencija. I to će biti baš onako neko dobro zagrevanje pred evropsko prvenstvo koje je 2. do 4. juna u Bratislavi. Tako da to su neke ovako, neko skorije vreme, da kažemo. A malo kasnije, tokom godine, početkom septembra, me očekuje svetsko prvenstvo u Gruziji, tako da... Pa idi, pa proputovaćeš ceo svet. Zamisli sad, iz Emirata u Gruziju. A jel poznaješ uglavnom takmičara iz Srbije? Pošto si mi sad rekao, tu će biti teško dosta, dobra, velika konkurencija ili kako... Da, pa mislim, mi u Srbiji u suštini imamo čak 4 velemajstora, što je relativno velik broj poređenja sa drugima. E sad očekuju se, ne znam, rešavači iz Rusije, Litvanije, Rumunije, možda i Poljske. I tu ima saista dosta također velemajstora, tako da mislim da će baš biti jak turnir. Pošto si mi rekao da ponekad kad vidiš taj papiriće, kako se mi šalimo ovaj, gde treba to da rešiš, nekad si to već radio. Pa kako onda vežbaš ako to... Kako to jednostavno se vežba, to rešavanje tih zagonetki, kako bih rekla? Da, pa to je recimo baš slično kao, na primjer, kad se vežba za kontrolni iz matematike. A, može da bude slično. Zato što, ok, teško da će meni ikad doći isti problem koji sam ja vežbao rešavajući, ali ne znam, ja sad odlučim da lupam, vežbam matobe više poteza sa, ne znam, nekom logičkom idejom u njemu. I postoje baze podataka, baze sa problemima, na primjer, gde mogu da se nađu, mogu baš da ukucam, ne znam, matu više poteza i ključne reči to i da mi on izlista gomilu tih problema sa tom idejom i onda ću ih ja prolaziti. I recimo, ako se meni pojavi problem sa sličnom idejom, vrlo verovatno je da ću ga rešiti jer sam prošao dosta sličnih problema. Naprimjer, može tako da se sprema. To je jedan od načina. Eto, ovaj, treba tu ipak rada i truda. Ti to tako sa lakoćom ovaj, govoriš. Naravno, matematika je negde tvoja ljubav. Čim su rezultati takvi, veliko interesovanje, ali treba tu vežbe. Znači, da ne misle sad gledaoci, to je samo jedan talenat. Ne, pa naravno treba. Mislim, talent je uvek dobar, ali... Dobro dođe. Da, dobro dođe, ali mora da se vežba baš dosta. Hvala ti što si izdvojio vreme, što si rano ustao. Nekada mlađe generacije, posebno sad u vreme praznika, žele da se odmore, ali evo ti si onako uvek raspoložen, nasmejan i
želiš da dođeš. Želim ti naravno puno uspeha i da tebi i tvojoj ekipi, jer to uvek naglašavaš, da sad i to predavanje koje će biti u Domu omladine bude onako primamljivo za nekog, pa možda otkrijemo još nekog novog Iliju koji bi se možda eto priključio i tom timu. Jel bi voleo? Pa bih, naravno, da uvijek je dobro da bude što više mlađih ljudi. Hvala ti još jednom.